20 godina bilo dobro, ajde, vrijeme je dobro. Jer to vi za dokumentaciju, ne? Ja. Tablovi su ljuki. Ali to je osmica, dajte meni 10 kusura. Više nije tako sigurača, nigde da se kupe. Ja sam promijenio lani kad se adaptirao sam. Moro se staviti novi. A šta ste baš u hodniku stavili? U svoj hodnik, da. U svoj hodnik, ali u... Ne, ovo je nam je rekao da ćemo u ratama, što nam je uključio, a to je rato da je nije gledano. Da 31. Da idete u plinaru, da vam oni naprave utakmice na rat. Pa ne, rekao, žao se, mi ćemo da plate kako može. Samo plaćate. Ali vam oni naprave. Kaj da bi ostavljati, po čemu sada da idem? Vam nemamo. Moja ne, to je uzdravo ništa.